gospodin Vasić je dao svoju saglasnost i dao nam je podršku da to uradimo, da pripremimo put i mi smo doveli put do toga da je on sada funkcionalan da se koristi. Takođe su oni obećali da ćemo, da će učestvovati dalje u sređivanju i još povećanju kvaliteta tog puta i takođe su tražili da se vidimo, ja nisam imao prilike da se lično vidim sa njim, ali tražili su priliku da se vidimo, da možda razmislimo kako i na drugi način da poboljšamo život u tim selima i da možda eventualno vratimo neke ljude koji razmišljaju, koji se dvoume da li treba ili ne treba da budu u selu i da li ta život u selu ima smisla. Malo je potrebno da oni donesu odluku da se vrate i da što više vremena provode gore. Eto, to je neka tema koja bi trebala bude sledeći razgovor sa ljudima iz grada, sa ljudima iz Pirota, da vidimo kako da zajedno uradimo nešto da ta sela ponovo dobiju svoje zasluženo mesto. Faktički vi ste pružili ruku, napravljen je ovaj deo puta koji je bio katastrofalan, u mržljaku, kako zovete taj deo, posipan je. I sada treba ići dalje. Zajedno, naravno, vi i grad. Tako je, zato što samo zajedno možemo, znači, samo zajedno ljudi tri faktora su tu bitna. Tu su prvo ljudi koji žele da svoj život posvete tom selu, a to su ljudi koji već gore žive i koji su to dokazali unazad 10-20 godina. Oni nisu odlazili odatle, naprotiv, oni su ostajali gore i održavali to selo. Oni su najvažniji tu. Pa posle toga i grad, koji prepozna tu njihovu potrebu, a onda i mi koji smo možda otišli odatle, ali smo stekli neka znanja i neka iskustva i videli nešto kako funkcioniše tamo na nekim drugim mestima, da to zajedno, ta tri faktora se ujedine i da zajedno napravimo da to mesto bude bolje i kvalitetnije za život. I lakše za život. Da.